Ćao svima, dobrodošli u još jedno izdanje Muse intervjua. Ovog puta sa mnom je Luke Black. Ni hao. Ni hao, koji se upravo vratio sa svoje turneje po Kini, ali pre nego što dođemo uopšte do toga, do tvog putešestvija, to je sve počelo, mislim, još davnih dana, kada si bio prvi izvođač sa ovih prostora koji je potpisao za Universal Music. A onda si ove godine, 20. maja, izbacio svoj poslednji, najnoviji single Demons, koji je pratila kampanja Nia Slevik. Jel možda mi kažeš nešto više generalno o toj pesmi i šta je za tebe značila ta Nia Slevik kampanja i šta to znači uopšte, šta je pojam Nia Slevik? Nia Slevik je nastao, to je kao pojam, nastao iz iskustva koje sam ja imao dok sam odrastao ovde u Srbiji. Kada sam došao u Beograd, često zbog mojih izbora oko oblačenja, na primjer, ili izbora u životu, odnosno, na primjer, izbora muzike koju slušam. I to su mi govorili da izgledam kao da nisam odavde. U tom nekom nezrelom periodu je meni to bio kompliment, ali sam onda tokom godina shvatio da to zapravo i nije kompliment, nego prosto želim da vidim odakle sam to ako nisam odavde, a opet sam odavde. Pa onda kao sam gledao na koji način mogu sebe da svrstam kao da ovde pripadam, a da ne moram da budem generalizovana slika ljudi sa ovih prostora, odnosno ono što se pretpostavlja da su ljudi sa ovih prostora. I tako da sam došao na neku ideju da to definišem pojmom Nia Slevik, odnosno tih novih Slovena. Ljudi koji na neki način pripadaju ovde, iskazuju tu pripadnost, a zapravo možda su nekako više u sklopu 21. veka ili to rade na neki moderniji način. Ta pesma Demons je u medijima često navođena kao pesma koja je trebala da predstavlja ove godine Srbiju na Eurosongu. Moja prva gošća je bila Sanja Vučić, koja je zapravo nas predstavila na Eurosongu, ali tebe ta pesma odvela nešto dalje, a zapravo odvela te u Kinu. Uglavnom, kada sam pisao tu pesmu, sam osetio da će biti nešto veliko sa njom, tako da po prvi put mi nikada nismo testirali te pesme, odnosno puštali drugim ljudima kada god je trebalo da izbacim neku pesmu, kao što su D-Generation ili Holding On To Love, ali smo ovaj put dobili tu priliku samim tim što je ona ušla u uži izbor pesama pogodnih za Euroviziju. Što se mene tiče, meni je bila poenta mog odlaska na Euroviziju samo da ide neko mlad, da ne bude neko, pod znacima navoda, afirmisan, jer je to već prevaziđeno i drago mi je da je neko zapravo otišao ko je predstavnik te neke mlađe generacije muzičara. A ja sam krenuo opet na drugu stranu, iz te iste tačke sa tom pesmom sam otišao na turneju po Kini i gde se ispostavilo da zapravo tu pesmu najviše vole, tako da mi je bilo baš drago što se to desilo. A reci mi, dakle, tvoja turneja po Kini je trajala koliko i gde si sve bio i nastupao? Bio sam u Šangaju, Pekingu i Guangzhou. To su 3 ogromna grada u Kini. Ono što ja nisam očekivao kad sam otišao tamo uopšte, s obzirom da ja možda ne bih mogao ni da napunim bilo koji klub ovde u Beogradu, nažalost, je da ću imati više ljudi na aerodromu nego bilo koliko ljudi ukoliko mogu da ih imam ovde. Mene su čekali na aerodromu puno ljudi, već odjednom s poklonima, sa CD-ovima koji su naručili preko interneta. Ja nisam čak ni stigao da slikam toliko stvari, odnosno da okačem zbog nedostatka interneta koliko je zapravo svega toga bilo. I nekako dobio sam nešto što sam mislio da ću dobiti od ljudi ovde, odnosno neku kao vrstu pripadnosti i zajedničke i međusobne ljubavi. Jer na neki način oni pomažu meni da se ja osjećam sigurno povodom sebe, odnosno ljudi koji vole moju muziku, a takođe dobijemo od njih poruke da moja muzika ili taj koncert koji se upravo desio tamo je njih na neki način promenilo, tako da je poenta muzike generalno ta neka uzajamna komunikacija, što je bilo super da sam to doživao tamo i to ne znam koliko kilometara udaljeno od svoje zemlje.
ti si dobio zapravo toliko poklona da si morao da staviš te poklone u drugi kofer. Da. Koji su ti bili među omiljenim poklonima? Kakve poklone su uopšte ti davali fanovi? Dobio sam jednu veliku vazu, dobio sam muzički instrument bambus frulu, ili kako se već to kaže na srpskom. Dobio sam dosta njihove hrane, svilu i tako neke stvari. Tako da su oni meni nabavili kofer. Kada sam se vratio u Šangaj posle Guangzhoua, mene je čekao prelep zeleni, smaragdno-zeleni kofer, kojim su bili spakovani svi pokloni iz Šangaja. Ja sam onda ubacio sve poklone iz Pekinga i Guangzhoua. I onda smo došli do toga da ja taj kofer moram mnogo skupo da platim da bi ga doneo u Srbiju. Nisam znao šta da radim, njih 20 se okupilo oko one osobe što radi na aerodromu, odnosno što čekira kofere. I oni su me molili, vrištali da mi ne naplate, onda su nju molili da me slikaju tamo i ona na kraju nisu mi naplatili, ne znam da li treba ovo da kažem, ali uglavnom bilo je super što su se zajedno s tim nekim zajedničkom snagom izborili da bi se njihov poklon, na primjer, našao kod mene posle toga. Kad smo kod poklona, ovde je jedan poklon koji je zapravo šta? Pa to je nešto što sam ja pio kada sam išao na neki kineski roštilj. To smo pili, ali ja sad ne znam šta je to tačno. Mislim da je kao neka kineska rakija. I oni piju to na isti način, onako bottom up, skroz na iskap. Vrlo čudno, da. Mnogo je jako, pazi se. Jo, pa eleksirano. Naravno. O, mnogo vruće. Evo, ovo je meni izlečilo. Vratili smo se posle ovog magičnog nadasve pića, koji više neću probati u životu. Pošto ja znam pouzdano da ti trenutno praviš remix, to jest ne ti, ali tražiš remix za pesmu Demons. Ja sam onda, pošto nikada niko nije napisao pesmu o meni, osim što, mislim, kada se zoveš Tamara ili Nataša, uvek imaš pesmu neku. Ja imam samo pesmu Satana Panonskog, Lepi Mario, koja nije slatka, ali je strava. Poslušajte tu pesmu. Ja sam dao sebi za slobodu da napišem deo tvog novog remiksa, koji se nam ćete uzeti u uži izbor za zvanično remix izdanje. Jer ja sam Maki, spavam ceo dan, jer ja sam Maki, prelep je zgodan, jer ja sam Maki, ne znam ko si ti, jedem burek ili 3, pritom moram spavati. Svim snagama se molim da će ovde bude zvaničan remix za pesmu Demons. Ovo je bilo još jedno izdanje Muse intervjua, a gde možemo uskoro da te čujemo i vidimo? Mislim da ću puštati muziku ove subote na Exitu. Do sledećeg Muse intervjua, uživajte, lepo se provedite na Exitu, moru, planini, prirodi, Kini i svuda. Pozdrav za sve i vidimo se sledeće srede. Ćao!